Zdravo svima. Sad nešto razmišljam, moram da napravim uskoro onaj pozdrav kao što imaju ovi vlogeri svi ono nešto salama glasa sad neke vlogere. Imaju se neki onaj specifičan pozdrav, pa morat ću da smislim ja nešto da kažem na početku videa umjesto ovog zdravo svima koji pričam već treći put. Ovako, prošla dva videa sam pričao o tome kako sam ja počeo. Čak su se provlačile neke stvari koje ću da pričam i sada, ali sad ću da posvetim ovaj vlog tome. Ovako. Sad ću da pričam o zabudi koju većina ljudi koji se ne bave tim poslom ima i koji bi hteli da počnu se bave ovim poslom. Nakon prvog vloga mi se javilo nekoliko njih. Pitali su neke stvari vezane za manekenstvo. Jedna žena mi se javila koja je pitala nešto za svoje dete i ona me je pitala da njeno dete ide u školu za manekenku. Ne postoji ni u Srbiji, ni u bilo kojoj državi ne postoji škola za manekenstvo. To je samo uzimanje novca i sa tom diplomom te škole za manekenstvo ili kursa, kako god se to zvalo, tu diplomu vi ne možete nigde da iskoristite. To je samo uzimanje novca i kao što postojalo je nekoliko tih škola. Ja se sjećam toga i kad sam bio mali, neke drugarice koje su išle i dan danas u fazonu imam diplomu, ja sam završila to i to. Mislim, ta diploma nije ništa, to je običan papir na kojem piše vaše ime i prezime i kao završili ste školu za manekenku ili manekena. To ne postoji uopšte. Prvo, evo, kad smo već kod tih školi za manekenstvo, to je, generalno u tim školama se daje lažna nada ljudima. U tu školu za manekenku ili za manekena, kogod da dođe, on će da bude primljen. Zašto? Zato što vi tu školu plaćate, ne znam, 100 eura, 150, nebitno koliko je sada, vi plaćate i oni se prema vama ophode kao prema svima. Iz te škole će verovatno neko ima potencijal, verovatno će neko da postane manekin, da postane poznat, da snima spotove, da radi revije, šutinge, a neko neće ništa od toga, zato što nema potencijala za to, ali svakako će da budu tretirani tamo svi isto, jer su svi platili novac i generalno, to je faktički, uplatili taj kurs, šta god to bilo. Većina tih koji nemaju predispozicije za bavljanje manekenstvom, kada izađu iz te škole, oni su u fazonu, imam diplomu, kogod im kaže nešto da odu u neku agenciju, agenciji se recimo ne svide, i oni su u fazonu, pa imam diplomu, šta ćeš da mi kažeš ti, kao ja sam završao školu za manekena ili manekenku. To je, dobro postoji, i nemojte da se s tim zavaravate, to stvarno je samo uzimanje novca. Sad, imam dosta devojaka koje se bave manekenstvom, navodno, i zato je toliko predrasuda da ima o tome svemu, jer se pričaju da su devojke prostitutke, da su ovakve, da su onakve. Sve zavisi od osobe. Znači, ima milion devojaka koje se navodno bave manekenstvom, kao i sve ove naše srpske starlete koje su manekenke, a nijednu reviju nisu radili, nijedan šuting. Znam dosta devojaka koje se bave manekenstvom, a na Instagramu one stvarno putuju, ne mogu da kažem, to je stvarno nestalo, pa Pariz, Milano, New York. Ja vidim slike na njihovim Instagramima iz tih gradova, stvarno, to su slike telefonom. Znači, ukoliko se neko bavi manekenstvom ili modelingom, 99% će da stavi neku sliku na Instagram sa shootinga ili sa revije ili spota ili odakle god. A te manekenke koje stavljaju slike slikane svojim telefonom, ne znam, iz centra New Yorka, ne znam, iz centra Milana, ispod Eiffelovog tornja, šta ja znam, one se bave ne znam čim, ali manekenstvom se sigurno ne bave. Znači, neću sad da lupam, da ja sad tu ne stvaram neke priče, ali manekenstvom se ne bave sigurno, čime se bave to ne znam stvarno. Zbog takvih devojaka su devojke koje se stvarno bave manekenstvom na lošem glasu. I za svaku devojku se kaže da je ovakva, da je onakva, da se bavi svim i svačim. Postoje devojke koje se stvarno bave manekenstvom i to rade odlično. U Srbiji stvarno ima dosta devojaka koje ja znam i koje su po spotovima i koje su po inostranstvu, jer u Srbiji stvarno se ne zarađuje od manekenstva uopšte.
jedino u inostranstvu, ima dosta devojaka koje su tamo i koje stvarno žive od toga i rade i popularne su, dok ove druge se bave tim nečim drugim i stvaraju lošu sliku ovim devojkama koje su stvarno manekinke. Pričao sam već i u prošlim vlogovima šta se traži, šta se gleda generalno, ali ajde sad još jednom da sumiram sve to u jedan video, jer će ovaj video da stavim, da kao izdvojim iz svega toga, ajde, da ne bude tamo, pošto neko možda neće da gleda to kako sam ja postao, kako sam ja došao do agencije, kako sam bio u emisijama. Ovako, za devojke najmanja visina, to je najniže devojke koje mogu da budu, da se bavim kao manekenstvom, je 174 cm, a za muškarce 185 cm. Ono devojka što ima 90, 60, 90, to više ne važi. Možda neka agencija gleda, ne mogu da kažem, ali u većinu agencija se to ne gleda. Zato što je jako bitno da figura, da telo izgleda dobro i da može da nosi tu odeću, znači, da može da stane u nju. Uopšte nije bitno da li vama širina ono 90, 60, 90. Ako stajete tu odeću, ako izgledate dobro i da imate 100 kila, a da izgledate dobro i da ste visoki 2 metra, to je super. Znači da vama se uklapa sve to i kilaža i visina, tako da nema potrebe da sad nešto sledevo i kufuzonu, ja moram da smršam, imam toliko i toliko kila. Uopšte nema određena kilaža za manekenku. Za muškarce je bitna na širina ramena, grudi, kako god, visina, kažem, 185, isto nije bitna kilaža, bitno da imaju ravan stomak. Neke agencije traže da se vidi onaj six pack, neke ne traže da se vidi six pack, bitno je da bude ravan stomak. Ja nisam imao six pack nikad, imao sam ravan stomak, sad ga više nemam, nažalost, ali imat ću ga uskoro. I bitna je ta širina ramena i grudi, zato što kad se na šutinzima ili na revima nose košulje ili majice, da to može da se zakopči, da to stoji lepo. Nije ni dobro da neko bude previše mršav, pa da to na njemu stoji, da se ne vidi ništa bukvalno, a nije dobro da bude previše nešto napucano, bildovan. Znači neka sredina je dobra, to jest nije sredina, nego da može da stane u tu neku odeću, a odeća je nije ni previše velika, ni mala, neka tipa srednja veličina, sad ne znam kako da nazovem, ja ne znam sad po kojim brojima se to gleda, da tipa ajde neka bude između M i L veličine otprilike za košulju. I to je faktički to. Ostalo sve zavisi od agencije, da li ćete vi njima da se svidite. Znači, svaka agencija traži drugačiji tip ljudi i visina, generalno težina, i to je kod svih isto kao što sam sad ovo rekao, ali neke agencije traže ljude sa, ne znam, pegicama, traže neku onu čudnu lepotu, ja to tako zovem. Neki traže ono baby face, neke agencije, neki tražu. Mislim, generalno u svim agencijama je miks svega toga. Ali ima neke agencije koje samo lupom hoće baby face, ima neke agencije koje samo hoće onako brutalnu facu. Ima neke agencije koje samo tražite sa pegicama, sa dugom kosom, sa ovakvim, sa onakvim. Znači, sve zavisi od agencije do agencije. Još jedan problem koji postoji sa agencijama koje su, to jest, ne znam da mogu da ih nazovem, ne jesu, vode se kao agencije, ali to za mene nisu agencije. Agencija u koju vi odete, da bilo ko ode, oni će da prihvate da on bude tamo. Isto kao što sam već rekao i u prethodne dva videa. Ovo video ćete tamo, bilo ko od vas, ajde, neka bude lupo sa devojka koja ima 1,65 m visinu. Malo je krupnija, dođe tamo i hoće da bude manekinka, naravno ona puca sva od samopouzdanja, ona je riba, njoj neko tuvi u glavu da ona top, da je ona full, to što ona slika za Instagram i to kako ona izgleda uživo je nebo i zemlja. Ona dođe tamo, hoće da bude manekinka, ona samopouzdanje pršti, ludilo, zeza se tamo, oni kažu može, znaš kako može, platiš book 300 eura i bit ćeš kod nas u agenciji, ona kaže top, odlično, plaća 500 eura, slika se tamo. Ona dobije taj book i nikad ništa u životu ne uradi. Zato što jesi ti platila taj book, ti imaš te slike, ali nikad ništa nećeš da radiš, niko neće te uzme jer ti si niska, debela si, ne možeš da radiš ništa. A možda čak ni ona, ajde, faca, kažem to, manje više, svako ima nešto što je dobro u svemu tome. To, takve agencije daju takvim ljudima samopouzdanje, daju mlažu nadu. Gde oni, znači ja sam upoznao dosta ljudi, znam dosta poznatih ličnosti,
pošto sve te poznate ličnosti, sve te modne agencije generalno imaju, to jest vode bivše manekenke, manekeni, ne znam, voditeljke, voditelji i tako dalje. I znam dosta manekena koji su sad po reklamama ovim našim u Srbiji. To su ljudi koji stvarno izgledaju dobro i koji stvarno rade svoj posao odlično. Oni su normalni, kulturni, pristojni, ne bacaju toliko akcenat na sebe i ne vole da su u centru pažnje, ne znam ja koliko. Dok drugi ljudi koji su nikakvi, koji su možda uradili jedan šutim u životu na Instagramu, ga drže ono fazon, ili su, ne znam, snimili možda neki spot za nekog pevača koji niti je poznat, niti nešto, pa on im je drug, oni su snimili spot za njega. Takvi ljudi pršta samopouzdanja, oni su najlepši, oni su najbolji, oni su bogovi fazon. E, to je problem kod nas, zato što se da laža nada ljudima, manekinkama i manekenima koji nisu za tako nešto, a oni pršta samopouzdanja, a ovi koji stvarno to radi, koji su stvarno za taj posao, naravno, oni su svesni toga, ali uopšte nemaju potrebu da nešto pršta samopouzdanja, da, ne znam, rade, da ono, katastrofa, mislim, ne bih to sada ide, da ne lupam nijem. To je to. Znači, te neke stvari sada da kažem i da odvojim, čitam zato što ne mogu da popamtim sve što hoću da kažem. Rekao sam sve što sam hteo i to je to. U sledećem videu ću da pričam o... nadam se, to jest da ću da pričam, mislim da hoću, o emisijama o kojima sam ja bio. Mimo one dve emisije koje sam rekao, ja sam bio u Šarenici na RTS-u. Tada sam predstavljao 10. jubilarni Srbija Fashion Week, međutim o tome ću da pričam u nekom od narednih videa o Srbija Fashion Weeku. Samo o tome, to će trebati možda 2-3 minuta, nebitno. I pričat ću o emisijama u kojima sam bio sve i kakva je organizacija i šta je namešteno, šta nije i kako to funkcioniše. Sve ću to da ispričam zato što sam skoro bio na nekom razgovoru i to ću da pomenim na kakvom razgovoru, za neki reality gde je bila neka osoba koja je radila na jednoj od tih emisija i nije mogla da veruje da je to sve bilo namešteno dok ja, mislim, ja od 100 ljudi tamo ne znam ko radi na Pinku, ko ne radi, ko je dobar i ko je... To jest, ko je zadužen za tu emisiju, ako meni neko kaže nešto, ja slušam sve tamo, zato što ja ne znam ko je ko. Na jednog jedinog, kako sam znao, to su voditelji bili, ostale nisam znao. To je to. Vidimo se u sledećem videu.